Andrija je moj budući kolega. Andrija je spreman za ženu. Andrija je moj komšija. Andrija je medicioner. Andrija odličan svira harmoniku. Andrija uvek umetan u zabavi. Andrija je dobar drug. Andrija je fenomenalan drug. Andrija je najbolji glumac koga poznajem. Andrija je buduća medicinska sestra. Andrija radi u medicinskoj školi. Šta je ovo? Tišina! Sjusku! Ćao, je li vam to vrsta kukala, vam majka li će da mi trčite danas? Brzo svih po 10 kvetova. Ćao. Jao, ko vas učio da radite te zapratove, jao, znači, strašno. Dosta, dosta, ajde dosta. A sada da vidimo ko želi da ima 4. Ali iz vlade. Ajde, treba da šutneš loptu i pogodiš prozor. Šta je bilo sigurno, da nisi dobio možda? Jesi. Jesi, ovo, trpu slučajnicu. Ostali, nalevo, stroj. Drugo levo. Tako je, trčaćim korakom napred. Ja. Evo to 10 krugova za 5 sekundi, mislim stvarno. Ja, će da mi kukate trčala vam majka sledeći čas. Ajde. Dušan je veoma dobar imitator. Dušan je odličan fizičar. Dušan je mali pametnjaković. Dušan je moj brat po naočarima. Dušan je smješan. Dušan je štreber. Dušan je odgledao celog The Flasha. Dušan je Marvel fan Dan Brunu. Dušan je odličan odbojkaš. Dušan ima lepu sestru. Dušan je šećer lepa. Deco, jer se mi tu igramo žmurke,
Evo, ja sam vas zapljunula. Da vidimo ko sledeći žmuri. Hajde! Manić. Renik Srbije. Pa ovako. Renik Srbije. Renik Srbije. Pa ovde je ta reka. Ovde je ova velika planina, baš velika. Ovde je ovo neko selo. Ovde je moj dada išao u vojsku. A ovde ću prije. Tačno, tačno. Odlično. Tri. Dobar! Hajde da vidimo ko sledeći žmuri. Hajde... Ivana. Jedan, dva, tri, četiri, pet. Ivana je veoma fina. Ivana je jako fotogenična. Ivana ima lepu sestru. Ivana je baš fotogenična. Ivana ima lepe oči. Nije Ivana nego Ivančica. Ivana je prava drugarica. Ivana ima lep glas. Ivana je najbolja recitatorka koju poznajem. Ivana voli. Ivana je naša zlatokosa. Dobar dan. Kako si? Odlično. Si učila?
što, dajte sad da ti meni kaži gde je koleno. Ništa, ajde, Drupine, kaži ti meni gde je mali prst. Pa gde mi je časak? Kaži ti meni gde je uvo. Zašto nisi učila? Nisam. Zašto? Zato što sam sve znao, ja sam baš prednog učen. Kako to? Lepo. Pa to ne može tako, šta, to je šta, kako to, šta imaš ti to, šta? Na, sam sve, srpski, matematiku, lepo pisanje, fizičko, bero nauku. Ja, 140 za 260. Sonja, to ne može tako. Vidiš, ja stalno ostajem budna do kasno zbog vašeg jednog jedinog odeljenja. Štampam vam dodatne papire i mučim se to. Ja to ne mogu da trpim. To ne može tako, ovako ćemo, imam ideju, ti si sada dobila jedan, a vi ste dobili novu nastavnicu. Doviđenja. Doviđenja! Sonja je veoma zanimljiva drugarica. Sonja odlično igra rukomet. Sonja je presvirala klavir. Sonja ima divne oči. Sonja je najveći fan Markusa i Martinusa koga ikad poznate. Sonja je preskošna. Sonja je najbolji golub. Sonja je najbolja drugarica. Sonja je veoma dobra drugarica. Sonja je fantastična. Sonja je uvek tu da me nasmeje. Dobar dan! Znači, dobar dan! Znači, ko nije na času? Znači, nastavnica, znači, nisu tu, znači, Danica Mihajlović, znači, Mihajlo Knežević. Da, znači. Šta smo, znači, one, znači, čas radili? Znači, presavijali smo papir i radili poligami. Znači, sadili smo kakvi. Znači, jurili smo kokoš. Znači, nema moj. Či ne znam. Znači, radili smo visoke plan de planine. Šta su visoke planine? Znači, planine znači visina, znači špic. Znači, niste predavali na kraju. Nisu visoke. Znači, ne znate. Znači, ko će da mi upali ovaj projektor? Znači, ko će? Znači, niko neće. Znači, profesorka mogu da idem kući, nije mi dobro. Znači, profesorka može da idem kući, znači nije mi dobro. Znači, evo ona može da me prati. Znači, evo ja mogu da je pratim. Znači, ne može. A znači, zašto ne može? Zašto znači ne može? Zato što je čas. Pa zna ona znači da je čas. Znam ja znači da ona zna da znam ja da sam čas. I ja znam da je čas. Znači, niko neće da mi uključi ovaj projektor. Niko. Niko. Znači, ovaj čas je gotov. Znači, sve je gotov. Dimije, slatkica. Dimija se plaši. Dimitrije je napravljen od gume. Dimitrije je gumio Rida u elastičnoj četvorci. Dimitrije je vrlo fleksibilan. Dimitrije je dobar drug. Fleksibilan je Dimitrije. Dimitrije je čovjek od gume. Ne znam se tad tako što da... Smišao sam. Dimitrije je odličan glumac. Dimitrije je moj dobar komšija. Dobar dan, meco. Dobar meco, dobro sam. Ja sam Dimitrije Dimitrijević, dolazim iz Dimitrograda. Iz Dimitrograda? Dimitrograda i predavat ću vam tehničko. Tehničko! Redar, ko nije na času? Nastavnič na času nisu Danica Mihajlović i Mihajlo Knežević. To. Otvorit ćete 32. stranu
druga slika. Koja slika? Koja slika? Koja slika? Koja slika? Nastavniče, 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 nastavniče. Ja, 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 pa ti si uvijek bio tom. Nastavniče, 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 nastavniče. Dušan je šmek. Dušan svira flautu. Dušan nazvan kosica. Dušan je stvoren za muziku. Dušan odlično peva. Dušan je muzička duša. Dušan ima lepu kosu. Dušan ima zanimljiv stil frizure. Dušan odlično peva. Dušan je ekstra. Dobar dan, decu. Dobar dan. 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 Dobro. Pa, ko je sad? Šta je? A čekaj malo. Ti! Manje plave. Pa čekaj bre čoveče. Ti, ti! Ste se setili ove godine da dođete u školu? A, čekaj bre. Ti! Pozdravit ću. Aj sad, priđem se. Dobro. Mogli ste pre da mi javite? Picasso je jednom rekao. Umetnost je laž, koja govori istinu. A ja mislim da sam dobio otkaz. Da, evo direktor Jango dolazi. Miloš je... Yes, Miloš je nešto. Miloš ima zarazni smeh. Miloš je rocker punker. Miloš je presmišan. Miloš je pozitivno čudan. Miloš voli da sluša gobline. Miloš obožava crni humor. Miloš voli riblju čorbu. Miloš je pravi rocker. Miloš je neverovatan glumac. Miloš je romantičar. To sam i ja htio da kažem. Dakle, vrati se tamo.
Dakle, samo nemojte da mi skačete kroz prozor i nemojte da kažete da sam vas ja pustio. Dunja je uvek tu kada zatreba pomoć. Dunja je moj privatni fotograf. Dunja je samo jaslica. Dunja je jako smiješna. Dunja je odlično igra rukomet. Dunja daje čude nadimke. Dunja je odlično levo krilo. Dunja je Dunja. Dunju volim. Dunja je prelepa. Svakog časa, zbog vas, budem prozivan. Ne,
dva, tri, četiri. Jedan, dva, tri, četiri. Jedan, dva, tri, četiri. Jedan, dva, tri, četiri. Tijana je moja buduća koleginica. Tijana je sigurna u sebe. Tijana je pravi umetnik. Tijana je buduća umetnica. Tijana je umetnička duša. Tijana je lepa. Umetnost je stvorena za Tijanu. Tijana je uvijek u centru pažnje. Tijana je novi Van Gogh u ženskom izdanju. Tijana je najbolja osoba. Tijana je glumi najposrećenija osoba koju znam. Language to the next 4 years. Now, please introduce yourselves. Meso Andrija. My name is Dušan. Kako se Bešan Milica kaže na engleskom? Ivana. Batašina moja Magdalena Des. Sonia Vitanja. Dimitrije. Diju Maduskan. Šapni I am Nikolina. My dog Tijana also. Could you get me a translator, please? Znači jedno veliko prijateljstvo. Za mene škola glume predstavlja mjesto gdje mogu da budem svoja. Za mene je škola glume nešto neopisivo. Za mene škola predstavlja mjesto gdje mogu da iskažem sva svoja osjećanja i gdje sam prebrodio strah na sceni. Za mene škola glume znači jedno veliko. Škola glume je moja posebna mentalnost. Škola glume je za mene jedno mjesto gdje mogu da kažem svoje osjećanja i da čujem osjećanja drugih ljudi. Škola glume predstavlja mjesto gdje mogu da budem svoja i da svi me podržavaju. Acting for me is a new dimension in my endless imagination. When I'm at stage, I feel like a world is under my feet, and as if I could catch every single feeling of the persons who are watching me.